Glas iz podruma. Ne ona obična kiša. Ova je padala sporo, teško, uporno. Kao da pokušava da potopi nešto što ne može da se opere. Marko je stajao ispred stare kuće, na kraju sela. Kuće u koju niko nije ulazio više od 20 godina. Bar tako su svi govorili. Ali večeras svetlo je bilo upaljeno. Telefon je zazvonio u 2:13 ujutru. Broj nepoznat. Javio se. Tišina. Zatim disanje. Sporo. Vlažno. Neprirodno. Glas nije bio ljudski. Kao da dolazi iz dubine zemlje. Vrati se. Marko je spustio slušalicu. 3 sekunde kasnije telefon opet zazvoni. Isti broj. Ovog puta nije odgovorio. Ali poruka je stigla. Mi smo dole. Kuća je pripadala njegovom dedi. Čoveku o kojem se u selu nije pričalo glasno. Govorkalo se da je tokom rata radio nešto u podrumu. Deca su nestajala tih godina. Nikada nisu pronađena. Marko ulazi unutra. Miris vlage i truleži udara ga u lice. Pod škripi pod svakim korakom. Ali ono što ga najviše uznemiri je što čuje nešto ispod sebe, kao grebanje. Vrata podruma su bila zaključana. Uvek su bila. Ali sada otvorena. Mrak unutra nije bio običan mrak. Bio je gust. Kao da ga možeš dodirnuti. Marko pali bateriju. Svetlo jedva prolazi. Na zidovima tragovi. Krv. Stara. Ali ne toliko stara. Marko. Dolazi iz dubine podruma, ali nema nikoga. Okreće se naglo. Ništa.
ali kada se ponovo okrene napred, neko stoji na dnu stepenica. Dečak, bled, sa očima koje su previše crne. Zakasnio si. Dečak se nasmeši. Usta mu se razvlače. Previše. On nas je doveo. Ti si nas ostavio. Marko diše brzo. Ja nisam. Ali glas mu puca. Sećaš se? Slika se menja. Soba. Ista ova, ali čista. Deca sede za stolom. Ne pomeraju se. Na čelu njegov deda. Moraš da ih naučiš da ćute. Dete pada, ali ne plače. Gleda pravo u Marka. Marko vidi sebe kao dete, kako stoji na vrhu stepenica i gleda dole. Deda spušta još jedno dete. Marko zatvara vrata. Tišina. Ti si nas doveo. Marko prestaje da se bori, jer zna. Mi nismo ljuti. Mi smo gladni. Ruke izlaze iz poda. Na čelu njegov deda. Moraš da ih naučiš da ćute. Dete pada, ali ne plače. Gleda pravo u Marka. Marko vidi sebe kao dete, kako stoji na vrhu stepenica i gleda dole. Deda spušta još jedno dete. Marko zatvara vrata. Ti si nas doveo. Marko prestaje da se bori, jer zna glad. Mi nismo ljuti, mi smo gladni. Ruke izlaze iz poda, ali ne napadaju, dodiruju kao da ga prepoznaju. Na stolici telo, ali se pomera. Znao sam da ćeš se vratiti. Glas je suv, prazan. Neko mora da ostane. Pod se otvara, ne kao rupa, kao usta. On je čuvao nas. Sada ti čuvaš nas. Ruke ga hvataju, vuku. Mrak, hladnoća, bez kraja. Marko pokušava da vrišti, ali glas nije njegov. Mi smo dole. Kuća, tišina. 3 dana kasnije telefon zazvoni. Negde daleko, ali dovoljno da je svako u sobi drhtao. Halo?
Glas koji je bio tvoj, ali ne tvoj. Pogled se steže. Pomičeš se, ali soba je ista. I opet telefon. Iz njega izlazi šapat, više glasova, desetine, stotine, i svi ponavljaju tvoje ime. Vrati se, vrati se, vrati se. Ali tada čuješ sopstveni glas, ne svoj stvarni glas, već glas iz podruva. I on ti govori nešto što nisi očekivao. Ti si sledeći, ali oni nisu ono što misliš. I tada shvataš, oni nisu deca, nisu duhovi, nisu ni živi. Oni su tvoji strahovi. I sada se materijalizuju u prostoru oko tebe. Svaka senka u sobi počinje da se pokreće. Svaka kapljica kiše na prozoru ozvanja kao udarac. I dok pokušavaš da pobegneš, shvataš da više nema izlaza. Telefon je sada u tvojoj ruci, a ekran je crn i na njemu piše samo jedno: sada si deo nas. I dok svetla trepću, ti nestaješ, ali tvoj glas ostaje, šapuće u svakoj tišini, u svakom telefonu, u svakoj sobi. Vrati se, vrati se.